Zdravo svima! Evo još jednog, da kažemo, brzog, korisnog uputstva koje se tiče testova na Google učionici, odnosno Google upitnika. Naime, možda vam ovo i nije neophodno uputstvo, sve zavisi od didaktike, kako želite da postavite vašu online učionicu, ali mnogi od vas nam traže informaciju o tome kako da ograniče test koji daju učenicima. Znači da ga nekako na vremenski ograniče, da ne mogu učenici da rešavaju koliko god dugo žele ili u nekom trenutku. Generalno ne zalazimo u detalje kako ćete to da radite, mi ćemo tehnički samo da pojasnimo kako se to radi, a vi razmislite da li je to neophodno da radite u ovom trenutku. Naime, radi se o tome da u osnovnom Google paketu, nazovimo ga ovo što vi imate, što koristite za kreiranje testova, to je Google Forms, pa tu podesite da se rade testovi, to je u suštini već poznato iz prethodnih OKC-ovih uputstava. Da biste podesili da se test otvori određeno vreme i zatvori određeno vreme, potrebno je da instalirate određeni dodatak. Evo, zamislit ćemo da je ovo neki test, ja sam ovo predstavio kao neki mali primer, samo jedno pitanje, čisto da nešto postoji, a vi ćete već tu napraviti vaš test. Potrebno je da ovde ove 3 tačkice kliknete, otvara vam se padajući meni i potrebno je da dodate jedan programski dodatak. Kada ovde kliknete na predzadnje programske dodaci ili add-ons na engleskom, ovde će se otvoriti jedna, nazovimo je Google prodavnica, gde možete da kupujete, odnosno da povezujete vaš Google nalog sa nekim dodatnim aplikacijama koje su pravili programeri i developeri širom sveta. Ona koju je potrebno da pronađete je ova email notification. Ja sam već to pretraživao pa mi je on ovde izbacio, ali vi ovde jednostavno u search otkucite email notification for Google Forms, otkucate i kada kliknete vama će se pojaviti nekoliko tih aplikacija koje vezuju obaveštenja Google upitnika i vašeg e-maila. Kliknete na ovu plavu, otvorit će se mogućnost da to instalirate, odnosno povežete sa vašim Google nalogom. Kliknite na dugme install, pa će vas pitati aplikacija da li ste sigurni, da, sigurni ste. Otvorit će vam se pitanje koji nalog želite, u slučaju da imate više naloga na Gmailu, kliknite na onaj koji želite da povežete sa ovom dodatnom aplikacijom, opet će vas pitati da li želite da dozvolite pristup i nakon toga će krenuti, da kažemo, instalacija, odnosno povezivanje. Ovo sve zavisi od internet veze, od vašeg računara, koliko je sve to, da kažemo, dobro i brzo podešeno. Možda neće da aplikacija uspe instalacija iz prvog, kao što se to desilo sad kod mene, slobodno krenite još jednom, neophodno je da dobijete dugme done, vidite, on će ponovo da krene. Kažem vam, zavisi od nekoliko faktora, od opterećenosti, od računara, od svega, pogotovo sad u ovom trenutku, i evo, instalacija je završena, piše da je ovaj dodatak instaliran i kliknite na dugme done. Kada tu kliknete, zatvorite zatim ovu, da kažemo, Google prodavnicu ovde na dugme X i pojavit će vam se ovde novi jedan element koji se zove programski dodaci. Kliknite tu, trenutno imate samo jedan dodatak ste instalirali, možda vi kod vas imate još neki, ali na ovom nalogu ja imam jedan. Kliknite na email notification i otvorit će vam se sada razna podešavanja ovog dodatka. Ono što je nama potrebno je ovo, limit Google Form responses, da ograničimo Google test, odnosno u slučaju Google upitnik. Kliknite na taj i otvara vam se, da kažemo, jedan dodatak, sad čekajte malo, evo ga, to je ovaj dodatak. Ovde podešavate kada želite da vam se test otvori, znači open the form, datum, sutra hoću da mi se otvori u, ne znam, 11:15 i hoću da se zatvori isto sutra u 11:30. Učenici imaju 15 minuta, ja sam kliknuo na 29, možete i da prepravite, imaju 15 minuta da reše ono, 5, 7, koliko vi stavite, 2 dana svejedno. Ili možda podesite posle određenih broj unosa, nemojte to da radite. Možete ovde imate dodatna podešavanja da bude otvoreno, ne znam, u ponedeljak i utorak, da nema ovih dana, ali kao što rekoh, nemojte ni to da podešavate, nije vam bitno, i ovo je pitanje koliko vam je bitno, ali i ovde imate jednu informaciju, poruku za one koji, da kažemo,
pristupe u 11:31 sutra. Napišite im, test je zatvoren. Mislim, napišite im šta god želite. Lepo sam vam rekao da požurite i da ne ostavljate sve za poslednji trenutak. Znači, dajte im neku poruku i dugme save. To je to. Sutra u 11:15 će ovaj neki test biti vidljiv i zatvorit će se u 11:30. Vi njima samo jednostavno pošaljite ovaj link, kao inače što znate, ovaj ovde, evo, kaže neki test još uvek ne prihvata odgovore, tako da u suštini kopirate ovo, postavite im ili Google učionicu ili pošaljite e-mailom ili već kako god želite i onda oni neće moći to da otvore do sutra u određenom trenutku koji ste podesili. To je to. Eto još jedna korisna stvar u ovim, da kažemo, samo izolovanim vremenima.